bilo je i nekih spajanja škola, prošle preprošle godine u Republici Srbiji, pa i u školskoj upravi Niš, spojene su dve škole u Nišu, ovaj, škola 15. maj i 12. februar, sad je to srednja stručna škola, i u Kuršumi je spojena Podujevska škola sa ovaj, ekonomskom i gimnazijom, tamo su ovaj, od četiri škole sad dve škole. I to je sve što se desilo u školskoj upravi Niš. Mesta ima još uvek, možda razmišljate o Pirotu i tako dalje, ili manjem broju učenika sve godine, svake godine u prvom razu osnovne i prvom srednje, to stoji i to će vreme. Negde i samo Ministarstvo prosvete, Vlada Republike Srbije i gradski oci u Pirotu sami da zaključuju i da se dogovore oko toga kada to bude došlo vreme. Za sada je ovako kako je i verujem da će ovaj plan upisa biti takav kako su škole otprilike i planirali, mislim, većina škola. Ne verujem da će se nešto desiti ove godine, da ima vremena za to, ali ne znači da neće biti ovaj, naredne godine. Ja sam negde pročitao eventualno neke predloge da se smanjuje broj učenika u školama. Da se smanjuje? Da, smanjuje se svake godine, je manji prirodni natalitet, ako na to mislite. Mislim na odeljenja, loše sam se izrazio. Broj učenika u odeljenjima. A to ne znam, to zvanično školska uprava nije dobio. To su govorkanja i recimo neke zemlje zapada imaju manji broj učenika nego mi, neki imaju kao i mi, ali bogatije zemlje imaju više prostora da to sprovedu nego li ovaj, Republika Srbije u ovoj situaciji. Međutim, ako sve bude išlo u pravom smeru, zašto da ne može da se desi da jednog dana bude 20 učenika odeljenja, ne 30, eto. Vi znate prilike u Pirotu. Ima neke govorkanja o spajanju nekih škola, jer to za sada nije moguće, s obzirom da i profesori strepe za svoj posao. Pa, znate šta, mislim, ja ne volim da nikoga uznemiravam i uzbuđujem javnosti, nemam ni mandat za to. Ali svakako da treba porazmisliti o broju srednjih škola, jer neke su stvarno velike, a neke, da ne kažem, patuljaste. Nema škola, teško da možda bude i da dugo bude sa jednim odeljenjem, razumete? Da. Tako, a opet imate s druge strane tradicionalno tu jake škole, jer, ovaj, imate i brendirane škole i onda uvek neko bude na udaru i tako dalje. Međutim, ja mislim da će biti dobro i ove godine, da će i ovaj, ove manje upisati dovoljan broj odeljenja po planu upisa, ali već ne znam, u narednom periodu i u narednim godinama mi imamo predstavu, imamo broj rođene dece i tačno se vidi da to nije ni približno iz 90. godine i s početka ovog veka. Da je taj broj čak pao negde za 200 učenika za ovih 20 godina po manje nego li što je bilo 2000. godine. Znači, u Pirotu, osmi razred, ove godine će završiti 200 učenika manje nego 99. 98. 2000. godine. Da. To je poenta. I to znači da treba da bude 6 do 7 odeljenja manje. Kad smanjite 6 do 7 odeljenja, ode vam jedna, možda i dve škole, razumete? Da, da. To razlatili, rastezali i eto, ovaj, došli do spajanja, pardon, malo pre sam ispustio, treća škola u Babušići je spojena. Ovaj, gore, gimnazija i tehnička škola, one su onako bile u jednoj zgradi i sad je to mešovita škola. Sa jednim gimnazijskim odeljenjem, sa jednim odeljenjem ovaj, kažem, tehničke struke i jednim zanatskim odeljenjem. A možda je to iniciralo, ta razmišljanja o smanjanju broja učenika u odeljenjima eventualno? Možda je to neka dobra ideja, sa 15 đaka će se lakše raditi nego sa 30? Da, ali niko neće da plaća ovaj, tako mali broj jednog nastavnika za tako mali broj učenika. Jer dijaske škole u Srbiji jesu pune i maksimalno popunjene. Recimo, vi uzete jednu medicinsku, jednu ekonomsku, jednu gimnaziju, svaka od njih ima 30 učenika u odeljenju. A sve što idete prema manje interesantnim školama ili, da kažem, zanatskim, nažalost, tu imate manje učenika. I onda mi se dovijemo i pravimo mešovito odeljenje u trogodišnjim školama tipa mehaničar, auto, limar i onda oni idu zajedno na opšte obrazovne predmete, a odvajaju se na praksi. I tako smo nekako doskočili, da kažem, da svi budu zadovoljni i da ipak 30 učenika bude na času matematike, maternjeg jezika, nemačkog, engleskog, što će učiti.